Evo neko ovako počnemo. Nismo stigli grafički da obradimo ovaj fajl do kraja, da bude malo lepši i brendiraniji, ali mislim da je sama ova anketa indikativna i značajna. Novosveženima svakodnevni život najviše ugrožava. Izjasnilo se 165 mladih ljudi, pratilaca stranice Uživo sa Novosadskih ulica, koja ima oko 60.000 pratilaca. Ugrožena bezbednost običnih građana je izbor 54% onih koji su odgovorili. Potom, svakodnevni teror automobilskog saobraćaja, namerno malo naglašen, na pritisak moderatora i autora tribine, svega 14% smatra da je grad pod terorom automobilskog saobraćaja, a 32% onih koji su odgovorili kažu da je odsustvo redovnih primjenja njihov najveći problem. Dakle, ljudi perceptiraju ugroženu bezbednost običnih građana kao mnogo značajniji problem nego tužnu, ružnu ekonomsku svakodnevnicu koja nam je već ostala konstanta. Zašto je ovo važna stvar? Pre svega bezbednost, vidjet ćete kasnije, jer ćemo sa našim gostima pričati o tome u konceptu održivog rada. A sad ćemo se samo kratko podsjetiti šta smo mi to sve radili u međuvremenu, pre nego što vam predstavim naše goste. Naša današnja tema, održivi grad. A bavili smo se debatama u susret zabrane pušenja, raznim izborima zračenja u gradu, izborom da živimo sportski, o kulturizmu. Pričali smo o tome da Novi Sad treba da postane biciklistički grad, u smislu filozofije biciklističkog života, ne samo bicikle kao transportnog sredstva. Govorili smo o mladima i društvenim mrežama i njihovom iskorišćenom prosto intelektualnom kapitalu, o odnosu pojedinaca grada prema našim ljubimcima. I u zadnji deo od 2016. godine imali smo izrazito atraktivne teme i atraktivne sagovornike. Jedna od tih tema bila je kultura i kapital, gde se govorilo o tome da li je Evropska prestonica kulture izazov za grad da promeni svoj identitet, a ne samo da bude umiven i programski ispunjen kroz jednu godinu. Zastupnik kapitala, tako da kažem, bio je profesor Kosta Josipidis, a zastupnik kulture, iako su se ovim prožimali i nazakinjavali, profesor Žao Plasar. Nakon toga prišli smo o trećem dobu. Profesora emerita, kako je tražila da najavimo, Branka Lazić, bila sa nama puna energije i ona nam je dala deo recepta kako se može uspešno živeti u gradu i ostati dugovečno mlad. Potom profesor Dragan Koković i Nikola Novaković, advokat, koji kao mlad penzioner izabrao da se skloni na obod našeg grada. Zadnja debata u 2016. godini bila Anđeli Čuvari, bila je posvećena danima aktivizma u borbi protiv ženskog nasilja. Gosti su nam bili ugledni saradnici, sagovornici, rukovoditeljka Sigurne kuće u Novom Sadu, potom Mira Bobić-Mojsilović i profesorka Gordana Mišić-Pavakov. Danas imamo jako atraktivne sagovornike, imamo temu koja je na prvi pogled široka, koja je na prvi pogled čak negde se čini da nije tako važna, ali mislim da nikada nije bila važnija nego sada. Deluje pomalo filozofski, ali on ima potpuno sve praktične elemente, jer postoji jedna paralelna situacija vremena koje će nam ilustrirati naš uvaženi gost Jovan Dejanović, gradonačelnik Novog Sada u periodu 1974. 1982. godina, kada ćete čuti šta se sve desilo. Gospodine Dejanoviću, dobroveče. Dobroveče. Kažete nam da li prepoznajete ovaj sadašnji trenutak na neki način kao sličan trenutku u kome ste vi vodili velike operacije razvoja Novog Sada. Namerno kažem razvoja, jer ćemo vidjeti da je on imao više dimenzija svog rasta. Teško mi je odgovoriti baš na to pitanje, ali mogu da kažem da se radujem što je ovde prisutna mladež, da tako kažem. Mlađa generacija, nisam baš siguran da će biti sve onako kako bih smo mi pojedinačno želeli, budući da su poslovi koje sam ja obavljao u životu i kretnje koje sam imao kroz život nisu ni blizu onim poslovima ili kretnjama koje ima ovde ova prisutna generacija. Današnji dan i ovi dane su prošli u dodeli februarske nagrade, ovogodišnja dobitnica februarske nagrade Ivana Španović, a gospodin Jovan Dejanović je prošlogodišnji dobitnik februarske nagrade, nosilac oktobarske nagrade, jedini
nosilac ordena Legije časti odlikovan od strane francuskog predsednika i ja pozivam da ga pozdravite sa aplauzom. Mi ćemo kasnije manje pričati o priznanjima, više ćemo pričati o praktičnoj dimenziji njegovog bavljenja izgradnjima Novog Sada i tom vrstom politike. Sa nama je i arhitekta, predsednik udruženja Društva arhitekata Novog Sada, Slobodan Jović, dobar dan, dobro nam došli. Dobro večer. Da, ovde sve svetlo, pa i meni dan. Kažete mi, ima li toga u Novom Sadu, koliko toga danas ima u Novom Sadu, čime ćemo se ponositi? Gde ćete vi možda jednoga dana, kao čovek od struke i lider struke, moći poput Čikajove da sednete pred mlade ljude i da kažete ovo smo mi se radili. Ima li toga? Pa prvo da vam se zahvalim na pozivu da večeras ovde učestvujem, stvarno mi je izuzetna čast da sedem u ovakvom društvu i da imam priliku uopšte da diskutujem na ovu temu. I ja sad, za razliku od gospodina Dejanovića, mogu vrlo lako da odgovorim na pitanje vezano za povezivanje paralela između tog vremena i današnjeg. Ono definitivno jeste potpuno različito, potpuno, kako kažem, u nekim drugačijim tokovima, što da ne govorim odmah negativno ne znači u suštini neku apropo negativnu stvar. Ono samo znači da su vremena drugačija, a ono što svakako jeste da se mi u ovim nekim novim vremenima još uvek nismo snašli na neki pravi način, odgovorili na izazove koje današnje vreme nosi na pravi način. O tome možemo pričati kasnije oko konkretnim stvarima zbog čega, ali sam pre ove debate, prilikom namještanja ovde pripreme za ovaj razgovor, pogledao sam na brzinu slajdove koje je gospodin Dejanović doneo i oni su najbolji pokazatelj suštine šta je problem u današnjem vremenu vezano za razvoj i izgradnju grada i šta to nama u ovom trenutku nedostaje. A to je svakako princip na osnovu čega se grad razvija. Ako vidjet ćemo posle te slajde da ne otkrivam, ali u suštini se radi o objektima infrastrukture, javnim objektima kojima grad pruža potencijal za nastavak razvoja grada. Što, kada bi ja donao današnje slajdove šta se danas gradi u Novom Sadu, verovatno bi donao 16 tržnih centara ili kula ili stambenih zgrada, što po meni ovako samo na početku, ukratko rečeno, ne predstavlja način na koji se grad razvija. Ja se jednim delom slažem sa vama, dakle, neke stvari se ne mogu porediti, jednim delom se ne slažem. Mislim da su izazovi vrlo slični, ali o tim izazovi ćemo kasnije. Naša uvažena gošća, dr. Ana Pajvančić-Cizelj, sociološkinja, namerno je ostavljena za kraj, jer će ona u stvari dati nam uvod i na teorijski okvir u pojam održivog grada. Dakle, da ja ne bih objašnjavao šta je održivi grad, ja ću prikazati jednu definiciju koja je uglavnom prihvaćena, da ne kažem uopšte prihvaćena, održivi grad je grad koji funkcioniše na takav način da su svi njegovi građani u stanju da ispune svoje sopstvene potrebe, a da pritome ne ugroze stanje prirodnih sistema ili životne uslove drugih ljudi, kako u sadašnjem vremenu, tako i u budućnosti. Moguće je da definicija nije kompletna, to ćemo čuti od nekoga kome je to struka, od nekoga koje je doktorirao na vrlo sličnu temu, Ana Kislava. Hvala. Hvala što ste me pozvali, drago mi je da budem ovde, drago mi je posebno da postoji uopšte ovakva forma debate, mislim da ona je jako važna, a druga stvar, naravno, drago mi je što je tema ovakva kakva jeste. Mi smo u nekim inicijalnim razgovorima pričali o tome da bi to bio neki zeleni grad, prvo pa smo onda došli do ovog pojma održivog grada koji je naravno mnogo širi od same te zelene ili ekološke priče. Međutim, ipak je taj ekološki deo veoma važan, u neku ruku je citava priča o održivom razvoju krenula odatle. Dakle, pretpostavljam da svi znate da je ta zaštita životne sredine jedan od najvećih kamena spoticanja evropskih integracija Srbije, dakle tu nas nekako najviše posla čeka. I ja se nadam da će ova priča o održivom urbanom razvoju, ako ne van toga, makar u sklopu tog procesa nekako da zaživi. E sad, ja sam sociološkinja koja se bavi ovim problemima i zbog toga ću ja nekako govoriti o dve osnovne stvari. Prva jesu ti socijalni aspekti koji su zapravo najmanje poznati, o tome se najmanje govori. Dakle, probaću da argumentujem tu tezu da bez socijalnih aspekata održivog razvoja zapravo ne može ni biti. I druga teza koja nam je zapravo tema današnjeg razgovora jeste grad, jel zašto bi grad baš trebao da bude to centralno mesto promišljanja ideja i praktikovanja ideja o održivom razvoju. Sada prvo oko ove društvene komponente,
Obično se održivi razvoj povezuje sa prirodnim naukama, sa inženjerskim strukama i tako dalje. Međutim, kažem, da bi odbranila ovu sociološku dimenziju, ja ću se citirati kratko, sociologa hrvatskog, odnosno tačnije jugoslovenskog sociologa Rudija Supeka, koji je jedan od prvih autora koji je uveo zapravo na teritoriji bivše Jugoslavije uopšte ovu zelenu priču, i koji u knjizi Ova jedina zemlja kaže ovako: bilo bi naivno misliti da se ekološka svest sastoji samo od borbe protiv zagađivanja prirode. Savremena ekološka kriza, pa tako i svest o toj krizi, ide mnogo dalje. Pre svega ona stavlja u pitanje mitologiju industrializacije kao jedinog opravdanog cilja za celo čovečanstvo, što znači stalno povećanje životnog standarda, sve većeg trošenja energetskih izvora i ekonomiju stalnog rasta proizvodnje. Ja bih rekla da je ova rečenica i dalje i tekako aktuelna. Dakle, ono o čemu Rudi Supek ovde govori jeste to da je ta zapravo ekološka kriza jedna duboka socijalna, kulturna, politička kriza i da ta tehnička rešenja koja se obično propagiraju, koja naravno jesu važna, bez njih ne može, ali ona nisu dovoljna ukoliko nisu praćena odgovarajućim socijalnim modelima, socijalnim rešenjima i tako dalje. Do sličnih zaključaka su došli, to je sad ovaj slajd koji možete vidjeti, ja sam naprosto htela, on je vrlo jednostavan, prilično ilustrativan, autori knjige Granice rasta, opet tih 70-ih godina, kad je čitava ta priča nekako krenula, oni su dali ovako ovaj jednostavan grafikon i rekli da većina ljudi razmišlja o ovom prvom kvadratiću, dakle razmišlja u prostornom smislu o svojoj porodici, o nekakvoj grupi prijatelja i tako dalje, i u vremenskim koordinatama o nekoliko narednih dana. Posebno je to tačno za zemlje koje su siromašne, ekonomska kriza kao što je naša i tako dalje. Međutim, po njima, da bi napravili korak ka tom održivom razvoju, trebali bi zapravo da razmišljamo u prostornom smislu o planeti kao jednom ekosistemu jedinstvenom, a u prostornom smislu trebali bi da razmišljamo o budućim generacijama, dakle onima koji dolaze posle nas, i da postavimo pitanja šta mi sa našim načinom života, stilom života i tako dalje, načinom proizvodnje, šta mi ostavljamo tim budućim generacijama, i to je taj grafikon koji oni nude. E sad, druga teza je zašto je grad, ali zašto bi pričali o gradu u kontekstu održivog razvoja? Najpre zbog toga što sve veći broj ljudi danas živi u gradovima, to verovatno svi znate, ali na globalnom nivou više od 50%, najrazvijenije zemlje su gotovo potpuno urbanizovane, na Holandiji ima 90% urbanog stanovništva, dakle gotovo je samo urbano. I mi smo tu negde već oko 50%, iako smo do skoro bili ruralna zemlja, što zapravo znači da će od toga kako mi upravljamo gradovima i kako se ponašamo kao građani, dakle od našeg svakodnevnog načina ponašanja u gradovima, u velikoj meri zavisiti i taj održivi razvoj u budućnosti. Takođe, gradovi se s jedne strane posmatraju kao osnovna izvorišta ekoloških problema, jer tu nekako ih najviše proizvodimo, transport, saobraćaj, stanovanje i tako dalje, ali sa druge strane, ono što je mnogo važnije, gradove treba posmatrati kao mesta u kojima je moguće naći odgovarajuća rešenja i praktikovati rešenja za te iste probleme sa kojima se suočavamo. E sada, ono što mi vidimo u praksi, sa druge strane, jeste obično da se ta socijalna dimenzija, ali ta jedna dublja strukturna dimenzija, zanemaruje i da se održivi razvoj zapravo vidi isključivo preko određenih zelenih rešenja, tehničkih i tako dalje. Ono što mislim da je takođe važno za ovu debatu, da se naprosto kaže i da se pomene, jeste to da istinski održiva rešenja uvek podrazumevaju neku vrstu odricanja. Dakle, održivi razvoj ima svoju cenu, mi moramo da se odreknemo nečega, da li u svom svakodnevnom ponašanju ili nivou nekakvih prioriteta u gradu i tako dalje. E sad se pojavljaju te popularne ideje, ali da je moguće nastaviti business as usual, jel, uobičajenu urbanu politiku, ekonomiju, pa to upakovati u nekakav zeleni paket, i da je sad to zapravo održivi razvoj, međutim to održivi razvoj nije, ali to je ta ideološka sad komponenta koja se javlja, a koja je zapravo u funkciji održavanja statusa quo i interesa određenih grupa kojima takvo stanje odgovara. Tako da je taj održivi razvoj danas nažalost postao jedan buzzword, jedan marketing, jedan lepi paket u kojem možemo upakovati bilo kakvu ideju koju god hoćemo i prodati je, a zapravo ona sa tim izvornim idejama nema mnogo veze. Takođe, ono što je važno jeste da taj održivi razvoj, to je bilo u ovoj definiciji dobro istaknuto koju ste vi dali, da on mora da ima u svom centru ljude i ljudske potrebe.
Prošle godine, čini mi se u oktobru, doneta je nova strategija održivog urbanog razvoja. Agencija Ujedinjenih nacija za ljudska naselja donela je tu strategiju i tu su se lideri iz različitih zemalja koji su potpisnici te strategije obavezali zapravo na prvom mestu da se svim građanima pod jednakim uslovima obezbede bazične socijalne usluge. Dakle, to znači pristup adekvatnom stanovanju, finansijski pristupačnom i tako dalje, ispravnoj pijećoj vodi, kanalizaciji, pa onda svim drugim uslugama, kultura, zdravstvo i tako dalje. I sa jednim motom koji onako provejava kroz čitavu tu strategiju, ne ostavljati nikog iza, što znači da je veliki fokus i glavni fokus na marginalizovanim, depriviranim grupama u gradu. I u tom kontekstu jako puno se govori ovim, kako se zove, substandardnom stanovanju ili nehigijenskim naseljima, kako se kod nas to nazivaju karton naselja, rešavanju problema ljudi koji u tim naseljima žive, ima ih nažalost sve više. E sada, šta bi ovo u praksi moglo da znači za nas sve ovo što sam ja ispričala? Dakle, mi u društvenim naukama kažemo da su zemlje kao što je Srbija poluperiferijske zemlje, što to znači da smo negde između stalno, između nekih siromašnih i bogatih, razvijenih i nerazvijenih, i sad mi se stalno nekako ugledamo na taj neki centar i stalno težimo tome da izgledamo kao taj centar, međutim dok se mi nekako konsolidujemo, krenemo u tom pravcu, taj se centar već toliko izmenio da mi opet idemo u nekom, da kažem, pogrešnim putem, i na tom putu smo zapravo najmanje naviknuti da odmeravamo rešenja, pa i održivi razvoj, ali u odnosu na sebe, na svoje potrebe i mogućnosti koje imamo, i to je sad veliki problem u raznim politikama, pa i u politikama koje se tiču održivog razvoja. Ja ću dati sad jedan primer za to. U Srbiji, ja mislim da sad već svaka opština ima svoj takozvani lokalni plan održivog razvoja, ima ga i Novi Sad, zove se Strategija održivog razvoja grada Novog Sada. I ono što je po meni najveći problem u svim tim strategijama, to su te takozvane strategije bez ljudi. Otvorite strategiju i gledate nigde ljudi, apsolutno nikakve analize, nego se ti planovi ili prepisuju ili preuzimaju i tako dalje, i naravno da oni ne mogu da daju nekakve efekte, realne efekte u praksi. Ja ću još samo da napomenem par stvari, ali mi smo radili nekoliko socioloških istraživanja koje se tiču ekološke svesti i navika građana i Novog Sada i nekih drugih gradova u Vojvodini. I tu smo primetili tu diskrepanciju između, slično kao ovim planovima održivog razvoja, dakle građani s jedne strane jako dobro poznaju probleme kao što su, ne znam, klimatske promene i tako dalje, dakle te globalne probleme, ali sa druge strane gotovo niko ne zna da navede probleme koji postoje u njihovom gradu ili recimo gradu do njih. Dakle, nekako nismo naviknuti da problematizujemo i pričamo onom što je životno, što je bazično, što je osnovno. Slična stvar je recimo sa velikim, velikim problemom otpadnih voda, koje mi naravno imamo. Javnost se tu i tamo uzburka, ali imali smo one snimke, verovatno neko od vas je video, tu i tamo procure snimci onih tekućina lepih koje izlaze od Dunava razno raznih boja, međutim to sve tako nekako bude par dana, pa se slegne, stalno se pokreće ta priča o tom prečišćaču, hoće biti, neće biti centralnom, meni se čini da to još uvek ne postoji, a to je nekako naprosto bazična stvar koju mi moramo da rešimo da bi krenuli dalje u bilo kakav razvoj, isto stvar i s kanalizacijom i tako dalje. Sam dobar, što sam mi bio dobar dok ste vi došli do otpadnih voda, ja sam upravo ubacio nefinisiran slajd, dakle pitanje na osećanima, mlađim generacijama, koji od navedenih ekoloških problema zahteva najhitnije rešavanje u Novom Sadu. Uzeli smo kao i kod prve ankete 165 prvih koji se javilo da ih sumiramo, 7 njih koje je popunilo prvom anketu i preskočilo ovom anketu, što znači da verovatno ne smatra da je ovo bitno pitanje. Odgovor je sledeći: izlivanje otpadnih voda 32%, znači upravo najveći broj glasova, ja upravo mislim zahvaljujući tim snimcima i činjenici da je to u epicentru grada, ta tema je očigledno privukla pažnju i smatra se ozbiljnim problemom. Potom, problemi sa odlaganjem smeća 20%, manjak javnih zelenih površina 26%, i ono što je moj favorit, ali nikako da pobedi, zagađenje vazduha, saobraćajna zapušenost i tako dalje, 21,82%. Izvinjam se, to je smisla. Hvala vam, ovo je bila dobra digresija, evo, mene raduje da, i vi ste verovatno u pravu da je zapravo to rezultat tih snimaka.
S obzirom da ja koliko pratim, to nije bilo nešto previše potencirano, ta priča o otpadnim vodama, ali kod nas se prerađuje negde manje od 5% otpadnih voda, na nivou Evropske unije taj procenat je 80%. Dakle, mi onako izlivamo te otpadne vode u Dunav bez ikakve svesti, jer se radi o jednom ograničenom ekosistemu, dakle, njegov kapacitet je ograničen i rekla bi bez ikakve svesti o tome kakav mi Dunav ostavljamo na našoj deci, onima koji dolaze posle nas, dobili smo ga od nekog. Dakle, to je ta priča održivog razvoja. Takođe, tu smo isto... Evo, to je možda dopuna ovog što ste vi ovde uradili. Recimo, građani misle da je važno tretirati otpadne vode, ali kad ih pitamo gde se odliva otpadna voda iz vašeg domaćinstva i da li vaš grad prečišćava vodu, oni to ne znaju. Dakle, zapravo nema nekakve svesti o tom jednom zatvorenom ekološkom ciklusu. I sad, da bi se sve ove stvari promenule, da bi se promenila svest, da bi se promenila naravno i o transportu, o prevozu, o tome da je važno koristiti javni prevoz i tako dalje, ti se modeli moraju aktivno promovisati, ali to su sad one priče, da li su urbane legende, nisu, ali vidimo po novinama, ali holandski kralj, ne znam čiji, ide biciklom na posao, engleska kraljica gasi svetla i tako dalje. To su sad banalni primeri, ali je važno prosto promovisati sa institucionalnog nivoa takve obrasce ponašanja. Kod nas imamo naravno sve suprotno, imamo promovisanje jednog bespotrebnog trošenja, ali ulaganje ono što je spoljašnjost, fasade i tako dalje, a bez toga da rešavamo zapravo one elementarne strukturne probleme. Ja naprosto moram da pomenem o ovoj debati pokojnog profesora Ljubinka Pušića, koji je zapravo na neki način osnovao i sociologiju grada, sociologiju okruženja i predmet koji se zove ekologija grada. Ovde su neki studenti koji su ga slušali na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Evo, napisao je ovu knjigu koja se zove baš ovako, kao što se zove naša debata, ako je neko zainteresovan može da je pogleda. On je umeo da otvara ove kurseve sa pričom o tome kako Švajcarci uče svoju decu od malena, kako su oni jedna siromašna, mala, skromna nacija, kako moraju da štede, da vode računa o budućim generacijama i tako dalje, da bi ukazao na sve paradokse, ali društvo u kom živimo, u kome ulažemo u ne znam kakve luksuzne stambene komplekse, a s druge strane imamo naselja kojima ljudi nemaju struju, nemaju kanalizaciju i tako dalje, dakle to su sve ti neki naši paradoksi. I evo još samo da kažem, ova je knjiga do skoro bila jedina ovakva knjiga u Srbiji, ja sam imala zadovoljstvo evo baš sad ovih dana da pišem recenziju za jednu novu knjigu, koleginica iz Beograda je doktorirala na temi socijalna održivost grada, tako da će uskoro i ta knjiga da bude objavljena. I evo ja ne bih više ovom uvodnom delu, nadam se će biti vremena za razgovor. Jedna od knjiga na tu temu koju sam se ja bavim kao mlad, mlađi, odnosno ne mlad, ali mlađi sam da voleo da je čitam, jeste Pravo na grad. Dakle, upravo priča koja govori o tome da sve socijalne grupacije, svi pojedinci imaju jednako pravo na grad i na gradske resurse. Tako da ovo što ste vi rekli ide potpuno u skladu sa tim. Ja se izvinjam, tako mi treba kada nisam uzeo naočare. Sada se mučim, dakle, sa neodrživim pogledom. Sa neodrživim pogledom, ali ništa. Sad ćemo da pogledamo. Sjetite se početka priče i ankete o bezbednosti. Dakle, nema održivosti, nema razvoja, nema ulaganja u kolektivne sadržaje koji su obeležili epohu u kojoj je stvarao naš večerašnji gost, gospodin Dejanović, koji nije isto tako vodio računa o pojedinačnoj i kolektivnoj bezbednosti svog građana. Mi ćemo sad u narednom razgovoru koji sledi, između ostalog se dotaći i tog elementa. Dakle, da je postojala svest o tome da ubrzani razvoj, znači ubrzani priliv, radne snage, stalno stanovništva, studenata, đaka, ali i obavezu grada da sve njih zaštiti u granicama dostojanstvenog života. Tu vrstu priče o tome kako je došao prvi policajac grada, na čiji zahtev, šta je sve urađeno i mnogo toga drugog se čućemo upravo sada od gospodina Dejanovića. On je objavio knjigu koja se zove Moje novosadske i druge godine, koja je puna tog istoriografskog štiva i ličnih sećanja na to vreme. Ja ću vam samo kratko reći, dakle, 8 godina, 2 mandata,
čak i to neka paralela sa današnjim vremenom. Čak i to izazov za ljude koji danas vode grad, koji su inače, koliko sam shvatio, vrlo pažljivi i korektni u odnosu prema ljudima koji su ranije zadužili grad. Izgrađen je Spens, izgrađeno je Srpsko narodno pozorište, izgrađen je Most slobode, izgrađen je stanični blok, izgrađeno je veći deo novog naselja, izgrađeno je šetalište na Keju, izgrađeni su najveći domovi zdravlja poput Limanskog. Podsjetite me, koliko škola i koliko predškolskih ustanova izgrađeno u vaša dva mandata? Čega? Koliko škola i koliko predškolskih ustanova? 5 škola i 6 predškolskih ustanova. Znači, u 8 godina je sve to stalo. Ovako izgledalo na kraju. Spens, svetski šampion u prostornom tenisu, sjaj, muzika, zastave, supruga tadašnjeg predsednika Tita, na otvaranju dečijeg sela u Kamenici, zaboravili smo dečije selo, tako izgledalo na kraju. Sve je bilo kao u raju, a na početku je to bilo potpuno drugačije. Ja vas molim da negocijate to vreme, da nam kažete šta je sve rađeno i posebno vas molim da ono što mi rado pričate, da nam ispričate priču o bezbednosti građana, priču o Zmaj Lipinoj ulici, dakle svemu onome što mi danas kada govorimo o državi grad, mislimo da je to. Izvolite. Hvala lepo, međutim ja verovatno neću biti u mogućnosti tako opširno i tako temeljno, da tako kažem, kao što je to gospođa Ana govorila i prikazivala prilike sa jednog sasvim drugog stanovišta nego što je to trenutno moja pozicija ovde sa vama. Pre svega, Novi Sad je neposredno posle, po završetku Drugog svetskog rata, bio mala varoš, relativno mala varoš, jer je brojao svega oko nešto između 60 i 70 hiljada stanovnika. To je za gradske prilike, reklo bi se, mala varoš. Međutim, Novi Sad je stasavao i stasao u srednje razvijene gradove. Mnoge okolnosti su uticale na prilike u kojima je rastao i Novi Sad, a i drugi gradovi, pa i cela naša društvena zajednica, da tako kažem, i šira i uža. Jer mi smo nasledili jedno društvo, kraljevinu Jugoslaviju, koja je bila najsiromašnija kraljevina u Evropi, a jednog od najbogatijih vladara smo imali. Tako da su te dve stvarnosti bile zavisne jedna od druge. No, Novi Sad je stasavao i stasao tako da je već, recimo, godine 1971. To je, imao je 213.000 stanovnika, a 81. već 257.000 stanovnika i nešto više. Šta je sad ovde u celoj ovoj priči o kojoj mi želimo da razgovaramo? Važno je koliko je ljudi uspelo da se uključi u taj proces razvoja grada, a to se podrazumeva pre svega koliko je ljudi uspelo da obavlja određene poslove koji će značiti i pretpostavku za jednu jaču materijalnu osnovu, materijalnu bazu sa kojom bi društvo upravljalo i donosilo odgovarajuće odluke za dalje procese i dalji razvoj grada. Tako, na primer, već 81. godine u gradu bilo 88.000 uposlenih u privredi i 26.000 uposlenih u neprivredi. To je školstvo, obrazovanje, zdravstvo i tako dalje, kultura i tako dalje. Tako da je grad
imao neke svoje projekte, programe i želju, naravno, pre svega želju, da se razvija koliko je to moguće brže, a da ljudi koji žive u tom gradu doživljavaju i taj svoj rad kao jedno bogatstvo i zajedničko, a i pojedinačno. Tu je, naravno, stvar pre svega u toj privredi našoj, koja je tada egzistirala i predstavljala najveću osnovu za dalji razvoj grada. Imali smo najveću investiciju u industriju, a to je bila veoma značajna okolnost zbog toga što je industrija pre svega mesto gde se stvaraju nove vrednosti. Ta industrija je imala svoj ozbiljan tok i recimo to što se danas bori društvena zajednica i u kojoj mi pripadamo, želi ako može 2,5 do 3% da obezbedi razvoj u ovom relativno siromašnom stanju u kome se nalazi naša privreda, ali je privreda za ovih 10 godina koliko sam ja bio ili 8 godina u gradu, tu je prosečan industrijski rast bio u gradu 4, odnosno 6,5, pa negde i 8%. To znači da se stvarale nove vrednosti dosta ozbiljno, budući da je tu i veliki broj ljudi koji se bavio poslovima proizvodnje. To je stvaralo mogućnost da grad ulazi i u ozbiljnije investicije, između ostalog, sad je tu Danilo poređao već neke stvari koje bih ja možda i ponovio. Recimo, između ostalog, za tih 8 godina u Novom Sadu je došlo do dosta ozbiljnih investicija kako u privredi, tako i u neprivredi. Recimo, neka preduzeća kao što je Novosadska fabrika kabela, koja je bila smeštena najpre tu gde je sada sportski centar Spens. I tu je radilo oko 400 do 450 radnika, a kada je se našao čovek koji je imao dosta i smisla i iskustva i hrabrosti da preseli fabriku sa te lokacije gde je sada sportski centar Spens, jel, u industrijsku zonu, ta fabrika Nov Kabel je narasla na blizu 5000 uposlenih i svi su radili, svi su primali plate, svima je uplaćivan i zdravstveni doprinos i penzioni doprinos, tako da je to bilo sasvim prirodno i sasvim normalno. Takav odnos je bio i prema drugim radnicima i drugim fabrikama i u ostalom tu su i same radne organizacije. Mi smo imali tu posebnu organizaciju u tim kolektivima da su posjedovali svoja prava odlučivanja kroz radničke savete i druge institucije koje su oni formirali u fabrikama, tako da su te prilike i ti zahtevi i potrebe ljudi u tim radnim kolektivima rešavane njihovom voljom i njihovim odlukama. Radnici su sami odlučivali o tome koliko će se izdvojiti za plate, koliko će se izdvajati za socijalne potrebe, koliko će se izdvajati
za zdravstveno, koliko za penzijono osiguranje i tako dalje. Tako da su te odluke o kojima su sami radnici odlučivali predstavljale i osnovu iz koje se moglo planirati i računati za neke šire poduhvate u samom gradu. U to vreme u Novom Sadu je započeta i završena izgradnja, kao što ste videli i ovde, Mosta Slobode. Taj most je na jedan način vrlo dobro i u tom finansijskom pogledu izveden, tako da je pokrajina Vojvodina finansirala 50%, odnosno jedan deo konstrukcije mosta, to znači preko tunele i celu petlju, to finansira pokrajina, a premošćavanje samog mosta će finansirati grad. Budući da smo mi uspeli da dobijemo od Ganc Mavaga, isporučioca čelične konstrukcije Mosta Slobode, dobili smo kredit odgovarajući, koji je gradu sasvim odgovarao, mi smo bili u mogućnosti da za tih 7-8 godina potpuno isfinansiramo kao grad tu čeličnu konstrukciju Mosta Slobode. Druga je stvar što smo imali i tu nesreću, bombardovanje i rušenje sva tri mosta, ali ovaj Most Slobode je obnovljen potpuno identično u onom izdanju u kome je i prvobitno završen. Ja se izvinjam, samo ću vas zamoliti da nas podsjetite. Projektant i faktički nadzor nad izgradnjom mosta, većinom znamo ko je bio, ali da nas podsjetite ko je bio, ovako, šta je bio u isto vreme. Ovako, autor i nosilac projekta Mosta Slobode bio je predsednik Akademije nauka i umetnosti Nikola Hajdin, profesor dr. Nikola Hajdin. On je ne samo nosioc projekta, već je dolazio vrlo često i obilazio tokove izgradnje mosta i mislim da je njegovo ime ostalo zarezano u Novom Sadu i on je jedini nosilac oktobarske nagrade grada Novog Sada izvan područja same opštine Novosadske. Pored Mosta Slobode, jedna od značajnih stvari koja je u to vreme izgrađena jeste zgrada Srpskog narodnog pozorišta. Ta zgrada je bila krajnja jedna potreba najstarijeg profesionalnog pozorišta u Jugoslaviji, a to je Srpsko narodno pozorište, koje je egzistiralo od 1928. godine pa do otvaranja ove nove zgrade. Oni su živeli kao podstanari, jer je 28. godine prošlog veka izgorela zgrada u kojoj je živelo i odvijalo sve svoje poslove Srpsko narodno pozorište. To je bila jedna velika investicija, ali zajedno sa pokrajinom Vojvodinom, Novi Sad grad je uspeo da 50% preuzme na sebe, a 50% bi pokrajina finansirala. To je treća dosta značajna institucija bila je i investicija, bila je u sportski centar. To je posebna priča i u ovoj prilici je teško dati ukratko pregled šta smo sve bili obavezni da uradimo da bismo sagradili
takav jedan objekat, budući da u Jugoslaviji, velikoj državi, 40 gradova su posjedovali sportske dvorane, Novi Sad nije imao sportsku dvoranu i koristio je za svoje potrebe i prilike. Kad se završe sve priredbe sajamske na Novosadskom sajmu, onda jedna od hala se pretvara s jeseni u veliku sportsku dvoranu i tako je živeo i jedan deo sportova i sportista. Međutim, mi smo imali ponudu, u stvari ne ponudu, već više želju da dođemo do nekog većeg, krupnijeg sportskog objekta. Došli su kod mene predstavnici sportista i društvenih radnika sa predlogom, budući da su Kinezi odustali od 36. svetskog prvenstva u stolnom tenisu, kako bi bilo da se mi kandidujemo, a pred nama su u stvari samo dve godine do tog trenutka kada bismo trebali da imamo svetsko prvenstvo. Njihov zahtjev je bio da ja moram biti na čelu te čitave organizacije, jer drugčije to ne može da funkcioniše i teško je naći nekog ko bi našao i izvor sredstava i čitavu organizaciju. Takva je bila stvarnost naša. Ja sam se prihvatio tog posla velikog, pored redovnih mojih obaveza, i mi smo za dve godine završili jedan objekat za koji se obično makar 4 ili 5 godina predviđa vreme. Ali sam ja tražio da svi učesnici u tom radu moraju da prihvate jednu stvarnost, da će se raditi danju i noću. Ne sme jedan minut da bude slobodan, ne sme da bude ni noću, ni danju, ni leti, ni zimi, ni jedan dan, ni jedna noć, ni jedan minut, a da se ne radi i ne događa ništa. Tako smo suštinski i organizovano veoma, veoma uspešno obavili taj posao i spremili se za svetsko prvenstvo, do sada najveću sportsku priredbu u Novom Sadu, gde je učestvovalo u stvari 120 muško-ženskih reprezentacija iz celog sveta, sa svih kontinenta, to svetsko prvenstvo u stolnom tenisu, i dan danas, iako je ta zgrada sada nešto sasvim drugo, jer su okolnosti nametnule druga rešenja, tako da smo tu gde smo. Ta zgrada služi i nekim drugim privrednim u stvari obavezama, ali stanje je tako kako je. Uglavnom smo mi uspeli da obavimo to i da sagradimo tu veliku, još uvek upotrebljivu zgradu, sportski centar zvani SPENS, a to je od skraćenice svetsko prvenstvo Novi Sad. U to vreme, u ta dva mandata, koliko sam ja bio na dužnosti gradonačelnika, tada su bili predsednici opština umesto gradonačelnici, mi smo uspeli da započnemo i završimo izgradnju 5 osnovnih škola i 6 predškolskih ustanova. To je bilo od velikog značaja zbog toga da se deci i mladim naraštajcima našeg grada omogući da i oni stasavaju učeći pre svega u osnovnoj školi, a kasnije i u srednjim školama, učeći i postižući takve domete
koji će omogućiti i dalji prosperitet i razvoj grada. Pored tih nekoliko krupnih objekata, a škole koje smo mi uspeli tada da sagradimo, i sada su još u velikom poslu, velikim obavezama i predstavljaju za našu decu i za buduće generacije osnovu za početak obrazovanja. To su škole Jovan Popović, Svetozar Marković Toza, Jožef Atila, Novo naselje i Žarko Zrenjanin. Naravno, stvar nije svaka škola jednako počela da funkcioniše. Različite su bile prilike kod formiranja tih finansijskih rešenja, kako kod koje škole, ali sve škole su u tom vremenu i započete i završene i naravno stvar, kao što ni jedna stvar u našim životima nije do kraja dovedena i završena, tako i ove škole se dopunjuju, dograđuju, uređuju, sređuju i postaju veoma značajna mesta gde se okuplja najveći deo naših novih, da tako kažem, Novosađana. Sagrađen je takođe novi hotel park, hotel Novi Sad. Ima je i jedna okolnost koja je vrlo zanimljiva, a to je da je realizovan jedan projekat izgradnje novog naselja. Vi znate da to novo naselje deo u stvari grada sa svim i da je taj deo građen pod jednim velikim nadzorom i nekih spoljnih faktora koji su obilazili gradove, a posebno kod naših organizacija koje su stasavale i nastojale i postajale na taj način moderne, savremene organizacije u izgradnji tako velikih delova grada kao što je to novo naselje. Naravno, stvar, to nije išlo sve od jedare, da tako kažem, jer je 76. godine je potpisan ugovor o izgradnji novog naselja, a već 79. su počeli prvi građani da se useljavaju u te nove zgrade. E, sad tu smo takođe menjali neku praksu, neke okolnosti, i ne samo tu, već i na drugim mestima. Gospođa Ana je govorila o jednom delu tih poslova koji su značili za nas jednu novu i obavezu, jer pored kompletne komunalne infrastrukture, to znači vodovod, kanalizacija, toplifikacija, elektrifikacija, delova i te društvene infrastrukture, domovi zdravlja, škole i tako dalje, tu je bila obaveza i da se mora ta strana zelenila vrlo ozbiljno ne samo shvatiti, već i prihvatiti i sprovesti. I taj deo grada, to novo naselje, je posebno što se tiče zelenila i stabala obogaćeno. Ima još jedan detalj, drugi, koji je u toj sferi materije, ali ja ne mogu sasvim kompletno da ga ispričam zbog toga što je vreme ograničeno ovde, pa i meni,
ali radi se o sledećem. Kada je moja ideja bila da se iz centra grada izmesti gradski i svaki saobraćaj, da se generalno rekonstruiše centar grada i pretvori u pešačku zonu. To smo i uradili. Ali, kad smo šetali, evo tu je moja supruga i ja, prvi put po završetku kompletno svih poslova, ja sam video da tu nešto važno nedostaje, a to su neke zelene stvari koje bi trebalo da se priključe ovoj materiji zelenila. I pozvao sam direktora gradskog zelenila, Voju Plavšića, da li možemo mi da zasadimo, ali ne neke šibljake, već ozbiljnija stabla, koja bi u nekom bržem vremenu mogla da ponude svoje usluge građanima. E, rekao je, možemo, ali nama treba sprava koja može da zahvati 5 metara prečnih korenov sistem, gde će doneti negde od nekoga, od nekud. Pa ko ima, kaže, mi nemamo. Ko ima, pa kaže, koliko zna ima Beograd. Ja sam imao veoma dobre odnose sa gradonačelnikom, pokojnim Žikom Kovačevićem, gradonačelnikom Beograda. Nazovem ga i kažem o čem se radi i šta nam treba. On kaže, ne znam ja da mi imamo takvu mašinu. Rekao, ja nisam znao da mi nemamo. A da li, ako imate, da li možemo računati? Kaže, kako da ne? Mi smo veliki prijatelji, Beograd i Novi Sad, i ta mašina, on je dao telefone za naše zelenilo, oni su se povezali sa Beograđanima. Te lipe koje služe sada u letnjim mesecima i danima veoma, veoma uspešno Novosađanima, te lipe su jedno veliko bogatstvo i one su stasale, sada su ne šibljake, već stabla koja su 50 i nešto godina stara, jel, i čine Novosađanima velika zadovoljstva. E, to je jedna mala pričica iz ovog vremena u kome sam ja bio tada, eto, u tim važnim poslovima, da tako kažem, ali smo mi uspeli. I uspeli smo još dosta drugih stvari. Ja ne znam da li je sada trenutak da pričam ili kasnije. Ja ću samo još jednu stvar napomenuti pre nego što pozovem publiku da vam se zahvalimo na svemu što ste uradili za ove generacije koje danas žive u gradu. Ja sam počeo priču sa tom bezbednošću. Dakle, šta je karakteristika tog vremena? Postojali su ljudi od integriteta, ljudi od struke, koji su obavljali najvažnije, ne samo profesionalne funkcije, nego najvažnije društvene funkcije. Znači, jedan od graditelja, projektant i gotovo nadzor mosta je bio čovjek koji je bio na čelu Akademije, Srpske akademije nauka i umetnosti. Dakle, reč je o vrhunskim profesionalcima. Zato je Novi Sad verovatno najlepši grad današnje zemlje. Vi ste nam rekli da ste vodili računa o zelenilu, da ste imali sposobne ljude, da ste vodili računa o izgradnji. Vi ste nam rekli ono što ja znam od vas i što oni koji pamte, dobro pamte, da ste shvatili da celokupna ponuda sadržaja Novosađanima ne znači samo udoban san u novim zgradama okruženim zelenilom, ne znači samo funkcionalan saobraćaj koji je prosto stvoren mostom slobode zbog hiljada ljudi koji su dolazili da rade u firmama u Novom Sadu, već znači i miran san. Tada ste angažovali prvog policajca Novog Sada i dali mu mandat, šta da udare? Podelite u 2 minuta, 3 to sa nama. Zašto to kažem? Zato što je to problem koji naši sugrađani danas shvataju kao najveći i zato što je Novi Sad tada važio za najbezbedniji grad stare, odnosno Novosadska policija važila za najefikasniju policiju u toj Jugoslaviji. Molim vas. Ovako, mi smo imali šefa policije ili šefa unutrašnjih poslova, jednog čestitog, mladog, dobrog čoveka, ali koji nije bio u stanju da se prihvati nekih ozbiljnijih poduhvata.
I ja sam zamolio direktora Jugoinspekta, koji je bio za dve granice zadužen, a iskusan je bio već i u radu policije od ranije. Zamolio sam ga da on napusti taj posao i da pređe za šefa sekretarijata unutrašnjih poslova grada. To je bio, ja ću reći njegovo ime, Petar Palkovljević Pinki, brat heroja Pinkija inače, i koji je vrlo savestan i odgovoran čovek, koga ja već od ranije sam znao, i on je prihvatio, ali je postavio neke uslove. Prvo da on može da otpušta i imenuje policajce, da briga njegova mora, on je tražio neke bitne promene, recimo kakva je to policija koja ima stojadine i fiće za vožnju, kakva je to policija koja nema tu vezu zdravu, te toki-voki vezu koje se ja nisam razumeo ni tada ni sada. I tako dalje. I kaže, kako može policija da egzistira na taj način, kakvi će tu biti ljudi koji će se prihvatiti ozbiljnih poslova u policiji. Sve je dobio odrešene ruke i da ne pričam kako su tekle sve stvari, uglavnom mi smo postigli to da je Novi Sad imao najbolju gradsku policiju u Jugoslaviji. Najbolju u svakom smislu, organizovanu, produktivnu, disciplinovanu, sređenu. On je otpustio oko 50-60 ili više u međuvremenu, toliko je primio novih odgovornih ljudi i mi smo imali policiju tako dobro organizovanu i sređenu, da kažem, jednu od najboljih policija gradskih u Velikoj Jugoslaviji. E, to je značilo mnogo i za sam grad, i za stanje u gradu, i za brzo hvatanje nevaljalaca, lopova, kriminalaca i tako dalje. I ja sam, sticajem okolnosti, bio u jednoj delegaciji koja je boravila u Sjedinjenim Američkim Državama i kada sam kod jednog gradonačelnika bio, ispričao mu našu priču, kakvu policiju imamo, on je poslao svog šefa policije iz tog grada u Americi, u Novi Sad, da čuje sve prilike i neprilike, naravno, sa kojima se susreće i kako ih rešava naša policija. Tako da smo imali i posle, naravno, ja sam imao tu sretnu okolnost da sam pre, a to mi je i poslednji posao koji sam radio, budući da sam nakon isteka mandata ovde bio u Beogradu u predsedništvu i predsedničkog saveza Jugoslavije, imali smo brojna pitanja i brojne zahteve da im pomognemo, jer sam ja opet bio na čelu jedne delegacije koja je obišla po programu Kubu, Kostariku, Kolumbiju, Boliviju, Panamu, Argentinu, Meksiko i Nikaragvu. Tako da smo imali jedan ugled i poštovanje u svakom pogledu, pa i u ovom pogledu što se tiče policije i sigurnosti i stabilnosti u odnosu na neke od zemalja u kojima sam ja bio, boravio, kratko naravno ili kraće vreme, po nedelju dana ili manje, ali da smo imali u tom pogledu
jednu jaku sigurnost i jedno dobro stanje što se tiče sigurnosti i bezbednosti građana. Imali smo mi jednog lopova, gadnog, nekog gavru, takozvanog, koji je napravio velike nevolje. Ubio je dva policajca, ni na koji način krive ljude, jednostavno pored jedne prodavnice noću on je naišao i pošto je pretpostavljao da će možda njega legitimisati ili tako nešto, on je njih ubio. Praćeni su i u ono vreme, naravno, stvar tiho, pažljivo, jer je informacija bila da on ima veliku količinu oružja u svojoj kući. I pratili ga, on je uhvaćen i osuđen, tada je još važila i smrtna kazna kod nas, streljan i priča je sa njim i njegova završena. Mi smo sad imali jedan oficijalni razgovor, ima tu i anegdotskog na momente. Meni je fascinantno da je to bilo vreme u kome su svi ljudi na jakim položajima bili jake ličnosti od integriteta, spremni da stalno pritiskaju da ostvare svoje profesionalne ciljeve i svoju viziju. Čekaj, ovo će nam drugi put ili kasnije ispričati o direktoru muzičkih sadržaja Srpskog narodnog pozorišta koji je stalno davao ostavke tražeći nove instrumente, 12 klavira, određeni izvođači i tako dalje. Dakle, prosto veliki rezultati traže i hrabre ponekad isključive ljude. Sada dolazimo kada smo kod hrabrih ljudi. Mi se svi žalimo na Novi Sad, na devastirano neko urbano nasleđe, povremeno se obradujemo nekoj novoj zgradi koja zaživi, iako ja lično mislim da je Novi Sad, kao laik, ja sam stvarno potpuno nestručan da procenjujem, ali mislim da je Novi Sad dosta konzervativna sredina, teško prima novo kad se gradi, treba malo vremena da to novo zasija da bi ga Novosađani prepoznali, to znam na primjeru jedne zgrade u kojoj sam ja radio. Međutim, mi stalno smatramo da je struka kriva, u stvari smo svi krivi kao građani. Da li Novom Sadu, arhitektama, urbanistima, nedostaje hrabrosti, da li nedostaje jakih ljudi, ili je možda u pitanju ekonomska kriza i samim time odsustvo neke šire, veće, značajnije vizije nego ova koje nam naše mogućnosti dopuštaju. Naš gost Slobodan Jović, evo izvolite, sad nam recite šta je u stvari dans i da li sam ja tu negde na nekom tragu do... Prvo pridružio bi se, razmišljao sam o tome, pa ste me malo preduhitrili, stvarno bi se ovim putem zahvalio za sve ono sad i posle sve ove analize koje smo imali, praktično generacije koje sada ovde žive, koje stasaju, mislim da jako puno duguju tom vremenu u kojem je praktično ovaj grad postao ono što on još uvek jeste. Ono što, ja ću se vratiti na temu dansa i hteo bih samo da se osvrnem par stvari i tu negde ću nastaviti tu neku svoju, kao kažem, rekli ste se malo ne slažemo u startu vezano za to kakva su vremena i kakvi su izazovi, ali pitanje, recimo kada slušamo ovo što smo sada čuli, ja ću kao laik i rizikovat ću da kažemo nešto pogrešno, ali tu se jasno vidi jedna linija u kojoj Novi Sad ima jednu strategiju šta Novi Sad treba da postane. Novi Sad u tog vremena je trebao zaista da postane jedan centar, znači pričamo i o administrativnom centru vezano za pokrajinu Vojvodinu, ajde da tako nazovemo taj glavni grad jedne regije, da ne pričamo o nekom ustavu iz 70. godina koje je to praktično dizao na još veći nivo i od tuda recimo možemo pročitati i u izgradnji tu jednu veliku ambiciju da Novi Sad dobije objekte i da gradi objekte koji prevazilaze možda u određenom trenutku njen značaj i veličinu. Znači, to je taj, kažem, strategija koja je vodila grad ka onome šta on treba da bude i samim ti su se projektovali objekti koji u određenom periodu možda prevazilaze, kažem, kao što sam rekao, prevazilaze mogućnosti tog grada. Znaš što ja mislim da je to slično?
Dobijanjem kandidature za evropsku predstavnicu kulture, pa čak i ova omladinska predstavnica nije beznačajna, opet se stvaraju uslovi da u našem gradu razmišljamo van realnih dimenzija u kojima on egzistira u sastavu Srbije. Dakle, opet dobija se jedna prilika, prošli put je bila više politička, ideološka, ovaj put je više možda kulturna, civilizacijska, čini mi se da ima neke paralele. Da, pa mislim, te bih kažem, eto sad recimo na primjeru, možemo slikovito u gradu, recimo vidjeti primere, ako, evo, recimo uporedite, znači ako govorim recimo o bulevarima, koje su, kako kažem, odluke koje su u tom vremenu bile između ostalog i odluke planirali, između ostalog i neke, kako kažem, političke odluke da se u gradovima prave toliki rezovi, toliki promene u urbanoj matrici, pa sada možemo pogledamo razliku na koji se bulevar Oslobođenja razvijao ili recimo u kojem se razvio bulevar Evrope. Znači, vi tu možete na jednom potpuno slikovit, primjer, mi smo na fakultetu baš i sa profesoricom koji je pričali o tome i to je tako jasan primjer u kojem možete vidjeti potpuno razliku u onome, u sistemu koji je proizveo doneo odluke u načinu na koji se one sprovode i šta se sve tu desilo umeđu vremenu. Da ne pričamo toga simboličkih stvari, imena koje nose određeni bulevari i šta oni zapravo i znači. A recimo kada pričamo i o objektima koje su gradili i pre ovoga vremena, recimo pričamo o železničkoj stanici koja u trenutku kada se gradila, bulevar Oslobođenja je tek, znači, počeo da, on je sastavni deo čitavog, znači, plana vezano za bulevar. U tom trenutku, pošto smo i između ostalo i kao dan se i bavili tim objektom i tu i dosta informacija novih saznali, imamo jedan snimak koji je fascinantan, koji pokazuje na koji način se gradio taj objekat. Znači, vi ste gradili jedan objekat koji danas izgleda i za današnje uslove fascinantno, gradili ste sa jednim jako primitivnim praktično tehnološkim rešenjima, da ne pričamo da se to vreme još uvek, ne znam, koristili konjsku snagu, recimo, ili i sva tehnologija koja se koristila je bila primitivna, ali je postojala plan, postojala je strategija, postojala je želja da se tako nešto sprovede u delo kako bi pružilo jedan taj potencijal gradu i smer u kojem se grad razvija. U tom smislu, ja kad sam rekao na početku da su različita vremena, ja ću i dalje stojati pri tom stavu i s razlogom da kada gledam recimo i danska organizacija, Društvo arhitekata Novog Sada je uspostavljeno 1960. godine. Uspostavljeno je jednom potpuno, kao kažem, jednom drugom i političkom i ekonomskom i sociološkom, društvenom okruženju, ali egzistira dan danas. Ono što se recimo dešava sa društvom arhitekta, ja bi se usudio kažem se dešava sa čitavim društvom, ali ajde da se ograničim na ovo vezano za arhitekturu, jeste da jednostavno se promena sistema koja se desa, mi više ne živimo u istom, kako se rekao, političkom i društvenom sistemu, živimo u jednom potpuno drugom sistemu na koji mi nismo, kako kažem, generacije koje su doživjele promene nisu na neki način ni bile spremne, ni navikle, a da ne pričamo da mi tek sada dolaze generacije koje su i rođene i živele čitav život u ovom novom, kako kažem, sistemu u kom sam živimo. I u tom smislu postoje jako velike razlike i ono što recimo i danska udruženja, što mi pokušavamo i kad smo ušli u čitavu priču, jeste da nađemo te novi, kako kažem, novi odgovor, novi identitet, šta je to u današnje vreme, na koji način moramo da odgovorimo na nove izazove. Možemo postaviti samo konkretna pitanja. Koje u određenim periodima, recimo, inicirao ili donosio odluke vezano za razvoj grada, znači, sa kojeg to centara se donosilo, a s kojeg centara se donosi danas? U situaciji ako vi imate da kao što sam rekao na početku, u današnje vreme razvoj grada, razvoj Novog Sada se, nažalost, u ovom trenutku se bazira na razvoju stanogradnje, znači na investitorskoj arhitekturi, koja ulaže određeni kapital sa jasnom namerom, koja je potpuno, kako kažem, legitimna u sistemu kojom bitno jeste da taj kapital se obrne i da se što veća zarada napravi. To je nešto od čega mi ne treba da bežimo ako živimo u takvom sistemu i to je potpuno normalno. Međutim, ono što kod nas ne postoje, a to je jasno, kako kažem, ta strategija u kojoj mi treba da prepoznamo da to nije suština razvoja grada. Suština razvoja grada je da se iskoristi
taj kapital, da se iskoriste investicije u tom sektoru, kako bi se druge stvari koje u gradu, koje se moraju raditi i koje nisu profitabilne, koje ne mogu biti profitabilne, ali koje će doneti mogućnost da se grad razvija, pre svega mislim na javne objekte, pre svega mislim na infrastrukturne objekte i na javne prostore koje mi u ovom gradu, ja mislim u poslednje dve decenije nismo dobili nekoliko. Tako da jednostavno sa te strane sile koje utiču na razvoj grada, sile koje utiču na odluke kako se grad razvija su potpuno promenjene. Znači vi imate u jednom trenutku, verovatno u periodu toga imali ste neku, kako kažem, ajde, ako mogu tako kažem, vertikalu između neke ideologije, politike i društva. Danas imate jednu vertikalu između kapitala i politike u kojem društvo, znači, za sada nema tu ulogu. Mi imamo jako, jako slabo razvijeno, kako kažem, taj neki poznavanje uopšte. Naše društvo jako slabo poznaje uopšte problematiku vezano za razvoj grada, za planiranje, za prostor, za kulturu prostora, za arhitekturu generalno. I to je ta jedna karika koja nedostaje, jer u ovako postavljenom sistemu imate jedan kapital koji je jedna sila koja ima svoje pravile igre i koja pokušava da vrši pritisak na sve strukture. Mi, nažalost, u ovom trenutku, ne mislim sad u ovom trenutku, govorimo o većem periodu, nemamo, sa jedne strane nemamo strukturu, kažem, gradsku, političku, kako god, znači pričamo i o državi, i ne pričamo samo o našoj državi, nego i drugim, nemamo to uređen jedan okvir i tu jednu silu koja bi odbranila i, kako kažem, kanalisala tu silu kapitala koja je neophodna. U tom smislu, mi smo prepušteni jednom, kao kažem, praktično tsunamiju, jer sila kapitala je u ovom momentu mnogo veća od naših mogućnosti da taj kapital usmerimo na pravi način, da ga zakonski uokvirimo u onoliko koliko nam je država uređena u ovom trenutku, toliko smo mi sposobni s toga odbrinjamo, a sa druge strane nemamo ni društvo koje je dovoljno obrazovano i dovoljno informisano vezano za te stvari, koje bi sa druge strane vršilo pritisak, kao kažem, opet na te strukture, da na neki način zaštiti to. I to smatram kao jednu od, kao kažem, ključnih razlika kada pričamo između dva vremena. A ovo pitanje vezano za hrabrost i za sve ostalo. Ja se slažem sa vama, sinergija politike, kapitala i struke je nužna za velike cilje. I ona je postojala u momentu u kome je politika bila dominantna i imala je razumevanja za interese struke i interes, umereni interese kapitala. Ali ja vas pitam, zato sad ti očekujem odgovor i dobro je da ste došli do njega, gde je u toj paraleli vertikali tih struktura, gde je struka u Novom Sadu? Dakle, jer ipak neko stavlja svoj autorski potpis na sve ovo što vidimo, a to što vidimo nije samo ovo što je u centru. Vi i ja smo imali telefonski razgovor. To je ono što vidimo na Podbari, ko nije video, vidjet će jedan potpuno uništen identitet jednog dela grada koji je imao svoj šarm i tako dalje. Možda sam ja konzervativan, možda sam sve mu to ne, pa to tako vidim, ali evo prosto, gde je tu hrabrost struke, evo ja vas otvoreno pitam. Pa, kako kažem, ja sad mogu na ovo pitanje da odgovorim jednostavno i kažem da, fali mnogo hrabrosti struci. S druge strane, ono što moram da kažem, arhitektura nikad nije i nikad neće biti jedna disciplina koja je potpuno odvojena od drugih oblasti našeg društva, drugih uticaja. I samim tim mi ne možemo, kako kažem, arhitektura kao disciplina, ona nije dovoljno jaka da na taj način, u smislu pojedinaca i u smislu nekih manjih grupa, da rešava tako krupne stvari. Znači, ja ću se vratiti na to, znači, odluke da se pravi neki most, odluke da se pravi neki bulevar, odluka na kraju krajeva da se taj most dodeli, da projektuje predsednik akademije, je odluka koja nije donesena od strane struke samo, nego je odluka koja je donesena i od strane nekih koji to iniciraju. Tako da kažem, u tom smislu, slažem se sa vama da bi trebalo postoji veća, kao kažem, veći integritet pojedinaca u struci koji bi, kako da kažem,
najmanje što može se učini jeste da se ne stavi potpis na nešto s čim se ne slažete. Međutim, u okolnostima u kojima vi imate čitavo društvo koje ne prepoznaje uopšte važnost onoga čime se vi bavite. Mislim, imamo problem da recimo, kada pričamo recimo sad o Podbari ili o nekim drugim mestima, mi nemamo prepoznavanje recimo nekog običnog građanina, bilo koga koji nema veze sa arhitektonskom strukom, mi nemamo prepoznavanje da loša odluka arhitekte, da loša odluka, da loše projektovan stan utiče na svakodnevni život nekog pojedinca. To u našim okolnostima se svodi na sledeće. Ljudi kupuju stanove bazirano na ekonomskoj valorizaciji, znači u pitanju je cena, u pitanju je neke povoljnosti i u pitanju je onoga da je nešto novo. Jeste. Tako, ali to je, kako da kažem, to je normalno ponašanje u trenutku u kojima mi imamo tako društvo da ne postoji poznavanje toga šta je u stvari, kako to treba da izgleda, kakva je to kvalitet, šta bi trebalo to da bude. I tu je negde da možda mogu da kažem da arhitekti imaju jako veliki udeo u tom, kako kažem, lošem, zbog tog, te loše situacije, jeste to da ta praktično neka posmatranja arhitekture van tog konteksta. Znači, postoji čitav niz generacijskih arhitekata koji imaju i takođe neko viđenje arhitekture više kao neke umetnosti, kao neke prefinjene stvari koje je možda negde namenjena samo nekim elitističkim grupom. U suštini, arhitektura nikad nije odvojena i ona uvek dolazi od realnih i svega. Ne znate gde ja gađam, znači, budem potpuno iskren, ali ja nisam dobar u toj materiji, možda ću pogrešiti. Ja pamtim vreme koje je neko među vremena kada je gospodin Janović bio gradonačelnik, da je na svim lokacijama koje su javnog interesa bio obavezan javni konkurs. Dakle, nisi mogao, koliko god novca da si imao i želje, da gradiš nešto, a da to nije podlegalo javnom konkursu, jer to što ćeš ti sagraditi nije samo objekat koji ćeš ti, na kome ćeš ti profitirati, ili na koji će neko koristiti, pa će mu biti možda ultra funkcionalan, to je zauzeće grada, to je ono gde ja govorim pravo na grad. Znači, prosto je bilo potrebno da se postigne konsenzus struke, da je taj objekat u merilima, gabaritima, u estetici primeren gradu. Čekaj, je on bi mogao da nam ispriča kako je svojevremeno konkurs za Mišerov građen. Evo, sad ćete čuti, samo vas molim kratko, sad ćete čuti kako je to nekad izgledalo. Ja bih voleo da tu pričicu, koliko mogu u ovom trenutku da ispričam. Mi smo došli do zaključka, do rukovodstva grada, da tako kažem, da bi dobro bilo ako bi smo mi Mišeluk, takav kakav je i koliko zauzima prostora, mogli da gradimo na jedan vrlo modern, savremen način, ne rukovodstvo političko ili neko druge vrste rukovodstvo grada da odlučuje, već smo raspisali konkurs za idejno rešenje Mišeluka, ali ne klasičan konkurs da se prva, druga i treća nagrada nude, već da se otkupi 5 kompletnih radova koji će se pojaviti u vreme čitave procedure priprema. Taj konkurs je trajao 6 meseci i u žiriju konkursa su bili najeminentniji arhitekte iz svih delova Jugoslavije, Beograd, Zagreb, Skoplje, Sarajevo, Titograd i koga sam izostavio, Ljubljana. Jel? Dakle, u žiriju učestvuju najeminentniji arhitekte i zvaničnici iz svih glavnih gradova Jugoslavije. To je jedno. I drugo, sociolozi koji su takođe u tom poslu veoma, veoma značajna komponenta i učešće. To žiriranje je trajalo mesec dana.
i na kraju su izvedeni zaključci. Sve je išlo ovako jednom pažnjom posebnom arhitekata grada Novog Sada na čelu sa Milošem pokojnim Savićem. I kad je završeno sve i kad je okončano, i tu je sad približavao se i kraj moga mandata, ali to nije bitno uticalo, s obzirom na okolnosti da je Novi Sad raspolagao sa dosta ozbiljnih ljudi i odgovornih i arhitekata i drugih, ali samo žiriranje i trajanje i tu izjašnjavanje brojnih ljudi i kompletiranje tih pojedinih elaborata od brojnih učesnika na konkursu. Cela stvar je propala. Propala je zbog toga što je propala država. To je propalo stanje. I to je te za vam uprilike. I u tome sada jeste i neka suština da valja nastaviti nešto što je prethodna generacija započela, a nije završila, ili nije dobro započela, nije dobro radila, pa treba je korekcija neka, ljudi umnih, da tako kažem, sposobnih. Inače, dodao bih samo jedan trenutak ovoj priči, prethodnoj. Što se tiče hrabrosti, mi smo imali direktora Zavoda za urbanizam koji je trajao 33-34 godine, Miloša Savića, a da nismo menjali. Mi smo imali isto tako direktora Nov Kabela, koji je uspeo da preseli Nov Kabel iz tog mesta gde sam pričao i u industrijsku zonu i da tu fabriku sa 450 radnika napravi fabriku od 5000 radnika, najuspešnija. Tako je bilo i sa hemijskom industrijom. Imali smo sposobne ljude koji su vodili te pojedine radne organizacije, koji nisu gledali sebe, svoje lične interese. Ja sam prošao jedan vrlo buran i bogat život, da pola dinara sem svoje plate nisam stavio u džep. Ni u jednoj prilici. Tako se danas ne radi. Danas rade drugčije, danas rade dosta aktivno džepovi, rade razne prilike i neprilike, jel? I stanje koje mi imamo sada u društvu nije za ljude koji imaju velike želje i ambicije, kao što je to i slučaj ili sa vama ili sa vama sličnima i tako dalje. Tako da, što se tiče i hrabrosti, to je u pitanju i znanje i sposobnost i želja pojedinaca i grupa da nešto ostvare, naprave ne za sebe, ne za svoje najbliže. Evo, imamo primjer ovde ove gospođe Ane, njena pokojna baka, moja poznanica, je bila vrlo aktivna i pomagala je rukovodstvu Pokrajinskog komiteta Saveza komunista da se iznalaze najbolja rešenja u odlukama koje će taj Savez komunista da usvaja. Prema tome, nije stvar stvarno bila u tim neznalicama, već su ljudi sposobni sa htenjem, željom, stvaralačkim duhom, da tako kažem, uspevali da prevaziđu neke barijere i teškoće i da u tim procesima razvoja doprinose koliko je to moguće sa onim snagama koje su u tom vremenu postojale.
verovali vi ili ne, ja se nadam da mi nećete zameriti, naš večerašnji gost ima 90 godina. Vidite vi koja je to energija, koja je to strast. Znači, ne ljutite se što sam otkrio malu tajnu. Dakle, to je stvarno fascinantno. Pre nego što publika postavi pitanja, ja ću vas pitati još jednu stvar. A to je, možete li nam ovako, što kažu iz glave reći, koja tri objekta koja su dignuta u poslednjih 10-15 godina u Novom Sadu bi mogla da budu ponos grada za 20 godina? Ima ih, sigurno. Evo ja vas pitam onako, bez obaveza za neke. Pa to je uvek najteže pitanje, stvarno, mislim, i to je, kako kažem, malo je nezahvalno odgovoriti, jer to sad se tu prepliče različite neki lični stavovi prema nekim objektima, ne, ne znam šta bi vam rekao, ja bi samo ja bih volao da ste vi gradonačelnik sada, da sam ja predsednik, danas mi se bi dobro sarađivali. Da, znači to je bilo, ja bih samo jednu stvar pre ovoga anketnog, koji je najlepši objekat, pošto to mi, mislim, ne najlepši, koji će ostati do kraja, ali samo bih se osvrnuo na ovo pitanje vezano za arhitektonske konkurse, koje je jako, jako bitna tema. Koju struka nije dobro branila, ja to znam. Struka nije odbranila, postala su tu neke, kako kažem, sada ne ulazimo u neke detalje, postala su neki problemi u realizaciji tih konkursa i nekih neiskorišćenih šansi koje su postojali, koje su trebale da tim konkursima daju, da ih opravdaju na pravi način, međutim, u nekom periodu su propuštene i, nažalost, sada imamo jedan stav koji je za mene, iskreno za sve kolege koji razmišljaju ovo o čemu ste vi sada pričali, ja mislim da potpuno se slažem, ti mislim da je to pristup kako bi se trebalo, recimo, pristupati javnim prostorima od javnog značaja, načina koje bi se oni trebali realizovati i od pitanja žirija i od pitanja načina kako se, koje se sve te interdisciplinarnosti koje se uključuju u pitanje jednoga tako važnog prostora i načina kako se sprovodi i svega ostalog. Mislim da se tu potpuno slažemo i ja evo sad sa ove tačke, to je nešto i što danas pokušava opet da vrati. To nije nešto o čemu ne pričamo, nekim stvarima koje su totalno izgubljene i koje sad u ovom vremenu ne funkcionišu. Mi imamo primere, ne moramo da idemo mnogo daleko u Evropi, imamo primere u našem regionu, imamo primere možda i u nekim drugim gradovima u kojima to funkcioniše. Nažalost, u Novom Sadu u jednom periodu je postojao veliki broj arhitektonskih konkursa koji su bili možda i kvalitetni, koji su dali neka kvalitetna rešenja. Mislim, evo recimo, samo svrnući se, to je sada recimo i aktualno pitanje i vezano za takozvanu kinesku četvrt, odnosno fabriku Petra Drapšin. Mi smo imali rešenje, imali smo urbanističko-arhitektonski konkurs za Muzej savremene umetnosti Vojvodine, koji je tada, to je 2006. godina ili 2007. recimo, donao jedno rešenje koje da se danas realizovalo. Pitanje je bio neki kanadski autor, čini se, koji je pobedio na tom konkursu, koji je inače bio dobro i raspisan, imao jedan kvalitetan žiri, koje je donao jedno rešenje koje je da se realizovalo, kada je postojala, kao kažem, i volja i način da se to realizuje, mi bi danas imali jedan objekat koji bi s jedne strane rešio pitanje te četvrti, koje sada, recimo, je nekako na tapetu, a s druge strane imali bi jedan objekat koji bi i za to vreme bio ono savremen u tom smislu da bi Novi Sad dobio nešto što ide ispred svog vremena. Nažalost, Novi Sad u poslednjih decenija dobija objekte, dobija prostore koji sigurno nisu ispred svog vremena, da ne kažem da zaostaju mnogo za nekim drugim sredinama. I to je, ajde, opet ću se vratiti na tu, a ne pokušavam da izbegnem ovo pitanje, vraćam se samo nazad na to, znači, šta je ambicija grada, strategija grada, šta on želi da postane. U tom smislu, znači, će se jasno staviti ovaj, kao kažem, strategija u kojoj mi gradimo nešto što je namenjeno napred, a nešto je namenjeno u ovom trenutku, ne gradimo nešto što je namenjeno brzom obrtu kapitala, znači, te mantre vezano za otvaranje radnih mesta, za naseljanje, za ostale neke stvari, to su, kao kažem, stvari koje promašuju suštinu. I iz tog razloga mi ne možemo da se pohvalimo sada objektima. Ja sada vam kažem koje će objekti ostati. Sigurno postoje, da ne grešim u dušu, sigurno postoje svetli primjeri u gradu objekata vezano, kad pričamo sa domena arhitekture, ali ne možemo baš da kažemo da će ovaj period ostaviti nešto što
što će imati pozitivne posledice razvoja grada. Mi smo, nažalost, takođe propustili jedan period tog graditeljskog buma koji se desio, recimo, ne znam, tamo 2003. 2004. godine, u kojem je grad živao ogromnu transformaciju. Pričamo o čitavim delovima grada i Grbavice i Podbare i nekih drugih delova grada koji su na jedan, kako kažem, na način na koji su sprovedene, ali ja, kogod negativno gleda to, on je jasna slika sistema u kojem se to dešavalo. Znači, mi smo imali trenutak u kojem je čitava ti delovi grada su razvijeni po principu tržišta. Arhitekte su počeli da funkcionišu po principu tržišta. Mi sada možemo da okrivljujemo arhitekte, da li imaju integritet, nema integritet, ali današnja pravila igre su takva da, bez obzira kakvo je moje znanje, ono ne utiče toliko u toj konačnoj odluci da li će neki investitor vas da angažuje ili neće. Utiče će to koliko ste vi njemu dali cenu kvadrata projekta, utiče to na koji način ćete vi uspeti da prodate svoj brand, prodate svoje ime, biro ili nešto drugo da bi mogli da realizujete neko delo. Iz tog razloga, ako pričamo, postoji ta arhitektura koja se realizuje putem investicije i privatnih investitora, i imamo arhitekturu koja bi trebalo grad, država i ostalo da budu investitori, mi promašujemo šansu da na tim realizacijama, tim objektima, tu da pokažemo u stvari čitav potencijal koji može da bude. Ovo što je vezano konkretno samo tržište, bojim se da tu vladaju neka pravila igre koje mi nikad ne možemo pobediti u ovoj situaciji. Okay. Upravo možda jeste problem što mi koji malo duže pamtimo rad te struke, smatramo da je to prefinjena struka, umetnička, da ona mnogo bliže vajarima, slikarima... Ja sad neću složiti. Znači, prosto je možda tu je negde možda greška, jer ovo, objektivno rečeno, to opravdanje koje vi iznosite, naravno, ima smisla, svima su nam standardi pali u onome što radimo, ali isto tako bi vajar mogao kaže sad više neću ovako nego onako, znači negde bi struka morala da nađe neki front gde bi kod neke ključne stvari stala, ali da ja ne bude, ne skratite pogrešno. Dakle, ništa ja ne prebacujem struci, vama hvala što ste došli, ja sam čuo da ste vi nova snaga, nova nada, da je tamo bilo previranja, zato vas malo i diram, daj vam priliku da budete slobodniji. Evo, ja sam dovoljno hrabar da kažem, zelena debata predlaže. Maksimalno proširite pešačku zonu. Izgradite sabirne garaže, parkinge na obodima centra, a u centru 50 evra dnevno parkiranje. Dakle, kao što je čekaj, ovo imao hrabrosti da kaže, nema samo, vi znate da su autobusi išli kroz sam centar, 8 autobusa je stajalo, potpuni kolaps bio, dakle, on imao hrabrosti da kaže, nema saobraćaja, sadašnji gradonačelnik koji je već drugi mandat, dakle, i to mi je paralela koja mi je dosta slična, trebao bi da razmisli o tome da kaže, ja sa dva mandata, sa evropskom prestonicom, sa lokacijom koja je donela veliki prihod gradu, govorimo ovo pod između Mercatora i Spensa, stavljam, lupam šakom stoji i kažem, nema saobraćaja, širimo pešačku zonu. Potom, ovo je već ranije bilo, Marko se toga seća, ja se zalažem i sve snage da se izgradi autoput biciklistički od kampusa do centra, sa sigurnim parkiralištima u centru i u kampusu. 50.000 ljudi radi u našoj najvećoj firmi, to je univerzitet, i oni ako nauče da se voze biciklom, mi smo rešili veliki broj problema u samom gradu. Imamo i Dunavske vode. Ja bih samo nešto ovde dodao. Potpuno su stvari drugčije sada nego što su bile ranije. U ono vreme nije mogao niko da bilo šta gradi, podiže bez građevinske dozvole i urbanističke saglasnosti. Nije mogao da je ne znam kakav šef, direktor ovog ili onog, nije mogao. To je jedna stvar. Druga stvar, šta je sada nemoguće? Nemoguće je neke stvari popraviti. Ružne stvari su, recimo, mi smo smatrali da ovaj deo od Radničke ulice, druga strana, da se postupno ruši to što nije za upotrebu i da se tu sade svojevrsna stabla i da se to pretvara u svojevrsnu baštu, deo kao pomoćno plućno krilo Novog Sada.
To je potpuno propalo i uništeno sa gradnjom velikih zgradurdi koje su i po 200-300 stanova u jednoj zgradi. Dalje, brojne zgrade koje su 2-3 ili 7-8 spratova, nadograđuje se 2-3-4 sprata sa 5-6 ili 10 stanova, a ni jedan parking prostor se tu ne obezbeđuje. Ni igra više. Da ne pričam brojne druge ružne stvari koje se događaju. Jedna od lepih stvari koja se meni dopada je nastojanje gradske uprave da se u selima koja gravitiraju prema Novom Sadu, da se tu događaju sad nove stvari, kanalizacije, vodovode i tako, što će taj deo stanovništva sigurno da prihvati. Hvala. Hvala. Znate šta, ja upravo, da budemo potpuno realni, dakle, mi imamo jedan kontinuitet, gotovo 20 godina u kome se neki standardni identitet grada gubi. Međutim, imamo mi pojedinačnih pokušaja gde se osjeća nekakav napor da se postigne ravnoteža, ali on dosta mali. Mi ovih dana kad vidimo nove teretane na otvorenom, nova igrališta za kućne ljubimce, neki novi sadržaji, ne znam, u prošloj garnituri smo imali renovirani kej, iako je potpuno ludilo, ja živim dole na keju i šetam se i trčim i umesto da dišam svež vazduh koji Dunav donosi sa sredske strane i postiče revolucionarni kapacitet, vi se u stvari dišete one izduvne gasove i automobile, bude mi gotovo loše kada vetar tako duva da nosi to na vas. Dakle, ja sam ovde rekao šta ja mislim da bi trebalo, lično bih jako voleo da sadašnja vlast shvati da je vreme da se smanji protok saobraćaja u užem centru grada. Nigde na svetu ne postoji tako slobodan saobraćaj grada u epicentru kao što je to u Novom Sadu. Dakle, neka restrikcija mora da bude.